Poštovanje, Valter ovdje. Dobrodošli na moj kanal. Danas radimo domaću juhu od šparoga, ili malo preciznije od repova od šparoga. Ono mekano napravite fritaju ili nešto što je vama drago, a repove nemojte baciti ša, oni su jako korisni. Ajmo raditi juhu. Šta nam je potrebno? Potrebno nam je celer u listu, ili u korijenu šta imate kući, nije važno. Uglavnom, celer, malo peršina, tu smo ogulili i oprali jedan krumpir, jednu kapulu, očistili smo, oprali jednu mrkvu i nekoliko režnja češnjaka, jedno 4-5 komada. Onda repove koje smo sačuvali od šparoga, svakako nemojte ih bacati ša, jako su korisni. I dođe vrlo dobra juha, prava domaća juha. Treba nam maslinovo ulje i to je to. Lonac i voda, začin po guštu i jako jednostavno. Sve sastojke stavimo u hladnu vodu. Svo povrće. Dodamo repove. I zalijemo sa domaćim uljem. Bez domaćeg ulja nema ništa. Koju lijepo boju ima ovo čudo. Prirodni lijek. Kad nam juha zakuha, smanjimo vatru i kuhamo dok se povrće ne raskuha. Kad je krumpir kuhan i mrkva, izvadimo van, izgnječimo, to ćemo vratiti natrag u juhu, a juhu procijedimo. Normalno, bez njuškala nema ništa, Floki je došao u kadar. Dobro zgnječimo sve, da ne bude krupno, juhu procijedimo. Krumpir i mrkvu vratimo u juhu, da se kuha, to će nam zgusnuti juhu, a da bi dodatno zgusnuli juhu, moramo napraviti zapršku na malo maslaca, prepržimo malo brašna i to dodamo u juhu. I pustimo da još malo zakuha, dodamo rižu. I nakon nekih 12-13 minuta, koliko je potrebno riži da se skuha, juha je gotova. Floki! I dragi prijatelji, juha nam je kuhana. I šta nam drugo preostaje nego da probamo? Njam, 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 njam.